Znači, to što hodate sad malo tamo, pa znaš, izađete vanredno ovdje, onda to je super. Što nešto kao odradite, to je super, znaš, ono, za pokret tela, za mozak, da nešto naučite. Razumete, to što nešto treba da odradite na poslu redovno, pa to je super, to vam koristi, kao kaže, na sposobno prošetaš ovo, ono. Znaš, u redu, ako ti kopaš, brate, non stop, kao prokopaš 8 sati, umre, pa mnogo, onaj, loš vazduh. To su, brate, druge stvari. Razumete? Znači, ono što je kao zdravo za telo, zdrava ishrana, pa super što si uzeo nešto zdravo. E, kao, nisam kupio danas čokoladu, nisam kupio gel. Pa to i ne treba da kupiš. Jer razumeš, uzmi, evo ga, znaš, dženerika piskavac. Jer razumeš, ono, ne potrošiš pare, uzmeš nešto, uzmeš vitamine. Sad kad ima, sad, juli, znaš, rokaš praktično, a to zeznato. Imaš tu voćke, a imaš i tamo negde. Evo, ja sam kupio kajsije, kupio sam super, paradajz. 250 kinti, 250 je paprika. Skupa, sad stiglo tek, ali kad pomirišeš, ono miriše paprika. Ja sad jurio malo ovog crnog luka ili one kao roze crni. Pa, ima ga neki bez veze, u principu ga nema. Znači, ljudi, nešto ako nečemu malo razmišljaš, pa to je super, razmišljaš, ono, kombinuješ, radi mozak, znaš, nešto pokreneš telo vanredno ili na poslu, super, jer razumeš, ti onako ideš na rekreaciju ili ideš, mislim, ono, trebala, znači, ideš na rekreaciju, nameštaš ono telo, to je telo taman, ono, kao, nisam bio, uradio sam trening neki samo pola sata, sat. Znaš, pa dobro, dodaj, prošetaj, nešto odradi. Znaš, ako ima na poslu, poneseš trake, odradiš sa trakama. E, razumeš, negde prolaziš, ne radi lift, 4 sprata moram da idem. U stepenicima, kao, ma super, i poslije ćeš i nazad se vratiš. Pa super, super, pa to ti je kondicija, razumeš. Kad je zagušljivo, zatvori usta, samo diši na nos ili ne dišeš malo uopšte i ono što mora, zadišeš nos, dišeš nosom i tako. Znači, dišeš nosom, ako dišeš stomakom, regulišeš taj pritisak, znači kad se trči ultramaraton ili je nešto zagušljivo, opet zbog nosa da prolazi koji nas čuva do onih prašina i posle, ako smo se malo zagadili to, onda radimo malo duboki udah, znači duboko disanje, udah, izdah, znači duboko disanje da iz pročišćavanje pluća i tako, znači, da znamo šta je šta, znaš, ono, super, pokrenuo si se dodatno, stepenice, ni stepenice, znaš, pokrenuo, nešto odradio, super, telo mora da radi. Tako da ovdje radovi od ranog jutra, nedelja, da gazda može da nagleda radnike, evo ga, čamec. Tako da, nemojte sebi da pravite problem, ono što nije, da se kao nervirate, što sad ovo, što sad ono. Pa cool, ovo ono, razmišljaj šta, ideš negde, kako da dođem, kako bolje, kako udobnije, kako da namestim. E, razumeš, znači, kuda idu, znaš, autobusi, tramvaj, trolejbusi, zavisi gde si. E, razumeš, priroda, super, si ne pešačim, slobodno vreme, Maroka i vozi biciklu. Pešači, trčare lagano, zastani negde, odradi pola sata neke vežbe, nastavi dalje opet, razumete, ponesite neku vodu, razumeš, par nekih
kajsija, a ovih sad ima sveže, ili neki breskve ili nešto. Znači, ponesete, pojedete nešto usput, pijuckate vodu, ne znam, tamo izvorsku, date i to je to, staše, zalite slobodno vreme. Kad dođete kući, legnete, odmarate. E, razumeš, znači, kad hodate, sedite, imate stav, znači, raskoračni stav, ne prekrštate noge, sedite, stojite, opet sa raskoračnim stavom, elastična kolena, ne razumeš, i stojite. Ne razumeš, znači, povremeno kad ste negde, čekate autobus ili negde, 5 minuta, 10 minuta, 20 minuta, nešto, pa radite, nema veze, vežba očiju, vežba ovo, pipate se, masirate, znači, prokrivite nešto uši. Bilo šta, ne razume, znači, tu se masirate, malo neko oblikovanje ramena, oblaci, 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 ovaj, sunce se probija, šta kažem. I ovaj, i tako, znači, vežbanje, dodatno vežbanje, vreme posla, na posao, od posla, i razumete, prošetate malo po pijaci, vidite, popričate, razmislite koje su cene, šta su. Znači, razmišljate o sebi, o životu, isplanirate, iskombinujete šta je bolje, znači, korisnije, razumete, za zdravlje, za ovo, da manje potražite para, za svega. Znači, brate, malo, što, zašto imamo mozak? Mozak radi. Razumete, i držite se ono, prirode, zdrava ishrana, izbegavajte, znači, veštačko što je pravljeno u fabrici, hrana, znači, to izbegavate, ne valja vam, razumete, ne valja, brate, za mišiće, za psihu, za... Znači, šarene laže, šarena laža od reči, od rada, od jela, od što kaže šarena laža, ležiš i kao, znaš, super mi je, znaš, ono što mi je kao lakše. A nije lakše, mora određeni napor da bude, ne može da bude lakše da ta super ti. Znači, mora neki određeni napor, nešto. E, razumete, da bi vam bilo u balans. Znači, šta sam pričao u nekim videima, ovim, ovaj, da pobegnemo od buke, obezbeđenje. Ovaj, znači, mi moramo, mi kad se budimo ujutru, mi smo u minusu, popijemo malo vode, ono, žluša nam se krv, znači, gusta nam je ono krv, malo vode da razblažimo to, uđe voda, sonik, nadišemo se, ono, dobro, polako, skoncentrišemo, znači, odškrinut prozor, sad, na primer, ovaj, leto je, znači, obavezno nešto odškrinut prozor, ako nije širom otvoren. Ovaj, mi se budimo ujutru u minusu i mi moramo da dođemo na normalu. Da bi došli na normalu, mi moramo, brate, da se pokrenemo, razumete? Znači, da poguramo tamo, da dođemo do neke optimalne nule. Optimalna nula, znači, naše telo kad je onako u savršenom skladu, psihički, fizički. Ona gore otišla. Evo, ženska već se vraća s rekreacijem. Muzika, znaš, dobro je, znači, muzika da imate na kabel i na ono samo što se kida kabel. I ona sad hoda, ali ne može samo da hoda. Znači, mora malo tamo za zastane, vežbe oblikovanje, pola sata da uradi. Znači, mi se budimo u minusu. U minusu, da bi došli na neku optimalu, mi mora se pokrenemo nešto. I razumete, malo uticajem hrane u toku dana, bit ćemo fini, raspoloženi, ovo ono, odradimo neke vežbice, prošetamo bicikla vamo tamo, znaš, i bit će nam ovaj dobro, tek. Znači, nismo mi, brate, se budimo, mi smo kao odmorni i mi smo sad u plusu. Ma nisi u plusu, nego si u minusu. U minusu si, brate. Razumete, to mora da shvatimo i onda mora nešto da se pokreneš, da odradiš, da napravi tonus, mišiš, da malo nečemu razmišljaš, da iskombinuješ, da isplaniraš dan, sledeći dane, ceo mesec i da znaš šta je, brate, gde udaraš, šta radiš. To je to. Mislite o sebi i vašem bližnjima, da vam kažem. Ali svako mora za sebe. I držiš se toga i odradiš. Znači, mnogo mi kao znamo,
ali samo što ne radimo, razumete, ne držimo se toga. Ili negde kao nismo pošteni. Znači, ili ne odradimo nešto, ili nismo pošteni. Tako da, dule sklep, pokriti leku. Mislite sebi, ćao, prijatno.